mi smo godinama bili onako ćutljivi, ništa nije se radilo, pa smo sad krenuli, zahvaljujući nekim ljudima, konkurisali za to i dobili dozvolu od ministarstva, od grada Pirota, i mesna zajednica je to organizovala. Šta ste sve pripremili? Sutra su Miholjski susreti od 10 do 18 sati, ali šta će to posetioci moći da vide? Pa, bit će svega i svačega. Biće i za decu, biće i za odrasle, biće tekmičenje u kuvanju. Ne kuvanje na licu mesta, ali recimo ga žene mogu da izlože. Glavno će biti punjena paprika. Jer mi Piroćanci bez punjenih paprika nemamo slavlja ni veselja. Tako da će tu punjene paprike da uđu u takmičenje. Onda će pečena prasad biti, bit će iz svakog sela po jedna ekipa, a i bit će sportskih takmičenja. Bacanje kamena s ramena, natezanje konopca, deca će trčati u džakovima, nosit će jaja u kašikama i bit će lepo. Da. Nadam se. Očekujete puno gostiju, mogu da učestvuju i ljudi sa svih, iz svih sela na kružnom putu? Da, ljudi iz svih sela na kružnom putu. Biće nam drago da budu posetioci iz cele okoline, ne mora da bude samo iz tih sela. Piroćanaca, onda svih okolnih sela, ima ih puno, i bit će nam dragi gosti. I moram da vas pitam, koliko se ekipa prijavilo, s obzirom da to već znate sada? Šest ekipa su se prijavile. Trenutno stanje baš i nemamo, jer neki će najvjerovatnije danas, u toku dana, da se prijave, jer to je još i danas može da se konkuriše. Biće oni štandovi za domaćice i biće jedan deo za pečenje prasadi. Ali znam da će biti šest ekipa sigurno. U centru sela? U centru sela, kod trafo stanice, kod Doma kulture. Da. I tu je i zadružna ona zgradica. Mi smo se potrudili da to malo ulepšamo, da malo ofarbamo, ali nismo stigli sve, tako da neke ljudi izvine. Kada budu postavljeni štandovi, onda će slika zaista biti lepa, biti bez lepa. Obzira na da. Ostale ustave. Trudimo se da oživimo selo, jer naše selo je najmanje i najpraznije. I mislim da bi trebalo da se potrudimo da se ljudima dopadne da se vrate. Jer svako ko je van ima kuću u selu. Ali to su ne mnogo zapuštene. Ima dosta i koje jesu, ali kosi se trava, uređuje se pomalo, bar jednom, dva put godišnje. Ali bi trebalo da se ljudima dopadne da se vrate u selo. Jer mi smo na najlepšem mestu. Da, i nije daleko od grada. Nije. A put je odličan. Put je odličan, asfaltiran. Sad celog leta se radilo na tome da se asfaltira i od glavnog puta prema polju. To smo izdejstvovali dva puta su urađeni od mosta prema polju, onda od trafostanice prema polju, prema groblju, i nadamo se da ćemo još iduće godine da dobijemo i asfalt u jednom sokačetu. Odlično. I na kraju da podsjetimo ljude, manifestacija počinje u 10, svečano otvaranje u 12. U 12, tako je. U 10 da se ljudi okupe što više, da se rasporedimo, i 12 svečano otvaranje sa folklorom, sa muzikom, ozvučenjem i sve što ide uz to.